Začnem ab sagt, dass wir mir hier aber explorate Kraft. Ovo je samo mali, onaj, nećem, ne može da izbaci snimanje u cijelu. Sam sam neko moć, evo. U nas sam trao. Ovo je moja prostorija. Čekaj, sam trebao na blizinu. Ne probao, je tu da sam na čest. Evo. Ne bez metriju. Samo male fije. Snimat ću naredne uvode. Imat ću sve ovakve kratke. Ne znam zašto, ali se snimaju. I... Ćao! Ovo ćemo dajte i vi instalirajte. Ovo ćemo mi link uzimu. Da skinite li preko Google Playera i like, share, subscriber.